Ljudi, ja samo snimam, a nemam pojma da li ću moći da pokažem sve. Vidite, kao u nekoj bajci. Ne znam kad ću ovaj vlog da izmontiram, zato što zaboravila sam kod kuće, tako sam se na brzakos ispakovala da se zaboravila punjač za laptop i tastaturu. Sad za tastaturu sam sredila sinoć. Sestrična mi sredila, Benisa. Za punjač vidjet ćemo, za ljubitelje prirode Švajcarske, za mene kao raj. Tako je lepo, tako je čisto. Ovdje nema ništa. Svaka im čast. Mnogo je lepo. Nestao mi glas. Stvarno mnogo lepo. Po jezeru je, Vala. A vidiš kako je lijepo plavo? Pored glavni put je jezerče. Kako idem ja tako šumom i malo fotkam, malo snimam. A moji idu. Ponegdje neke fotke i nešto. I malo su udaljili od mene. I ja naiđem na put. Koji se razdvaja. Ne znam da idem levo ili desno. I ništa. Reklamira kad nisi izgubila u gradu, evo ti prilike sad da se izgubiš u šumi. Onda idem, okej. I ništa, odem ja desno i nađemo se. Konta neće da se izgubim, onda. Da, vidjela sam jednu pticu malo pravi. Neće da se makne. Baš dok je bilo u letu, isključen mi je GoPro, telefon u džepu. I onda stala na granu i neće da se makne. I nema šanse da je natrag. I to. Cool, a? Ljudi, ja znam sad da vidite ovu žicu, da vidite. Kad sam bili na Gurtinu prije 5-6 godina, nisam od u Bernu, ali tamo neko brdo. I vidim tamo neke krave, nešto ne znam ja. I vidim žicu. I znam, nešto smo u školi učili da stavljaju u Švajcarskoj tako tu žicu sa nekom strujom, da te životinje ne beže. I ja kažem sestri, ima struja ovdje, kažem, da ubije kravu. Ne, neće da ubije, ali evo, piše. Pa ti diraj žicu. Ja kažem, sad ću da ti kažem da ima struje. I ja pipnu ono, pom! Kao u nekoj bajci. Prelepo je. Izašli smo iz šume, idemo kući. Mnogo je bilo lepo. Stvarno. Samo. A da, uvijek moram da kažem nešto samo. Uvijek samo. Neću da kažem ništa samo. Znači sve bilo super. Nego, ajde dobro, čisto ono fotografski. Kad, na primjer, nebo nije plavo kao što je sad ovako.
I onda najbolje samo da se fotografišete i slikate drveća i tako nešto, samo manje neba. Ali je mnogo lepo ta reka, ono drveće, tako sve čisto uređeno, toliko je prirodno. Baš mi je prijela ova jutarnja šetnja. I drugi put ću vam pokazati nešto drugo. I hoću baš nešto da usnim, samo da usnim, ništa onako vlog. I eto, idemo mi kući, vidimo se. Da, ne zaboravite da subscribe-ujete, šerujete, da pratite, podelite video kom se dopada. Udarite taj like button ili ti sviđa mi se i vidimo se iz neke druge šume ili grada. Idem da malo i do grada idem.